Ćao društvo, dobrodošli nazad na moj kanal. Dugo se nismo družili, ali to ste nekako i očekivali od mene jer znate da snimam samo kad sam raspoložena, a kada prosto nemam materijala za snimanje, onda za Boga ne radim ništa na silu, što smatram da je nekako možda i bolje. Za današnji video sam vam pripremila potrošene proizvode, ne znam sve šta se nalazi u kesi. Ja imam tako uvek jednu kesu sa strane u koju ubacujem potrošene proizvode i to se gomila pa sigurno 2, 3 do 4 meseca jer nekako tako mi se nakupi određen broj proizvoda i onda se rešim da snimim. Prelazimo odmah na proizvode jer nemam pojma koliko će trajati ovaj video. Prva stvar koja mi je zapala i koja mi se našla pod ruku jeste Cif, ova prskalica za kupatilo. Mogu vam reći da sam dugo bila u potrazi za nekim proizvodima koji nisu dosta jaki. Naprimer, ja Domestos uopšte ne volim zato što me guši dok čistim kupatilo i WC i onda sam tražila dugo nešto što će mi biti slabije. Tako da sam pronašla ovog mališana, vrlo sam zadovoljna, poprilično je pristupačan i kažem vam nema taj nekako jak, zagušljiv miris koji će vas gušiti tokom čišćenja. Tako da eto, a da, mogla bi možda da odvajam te proizvode pa da napravimo samo entise sa tim kućnim proizvodima. Zatim idemo dalje. Pokazat ću vam korektor i neću naravno ništa reći o njemu jer za Boga Catrice Liquid kamuflaža. Znate koliko volim ovaj korektor i prosto godinama ga, od kako se pojavio, ja stalno uzimam taj korektor. Neću puno da vas gnjavim. Zatim Lucija. Lucija miceralna voda sa nekim cvetnim mirisom, no taj miris ni nešto ni nije presudan, bitno mi je kako čisti. Da vam budem iskrena, nemam pojma, ne sjećam se, ovo sam očigledno veoma davno koristila, ali mislim da je vrlo blaga, jer da je nešto loše, sigurna sam da bih zapamtila, ali nije ni sad nešto da me vuče da se vraćam njoj. Znači u fazonu sam, aha, dobro, potrošila si, idemo dalje i kupovat ćeš i dalje one proizvode koje obožavaš, znači niti je mrzim, niti je volim. Zatim, Avonova kremica. Ova kremica je iz Nutra Effects linije, ja obožavam iz te linije njihovu bebe kremu. A ova je noćna, dok dnevna pojma nemam gde mi je, moguće da sam negde zagubila ili ovde negde u kesi. Otkud muva, bog te video. Ove kreme su mi bile u početku okej. Zašto? Zato što kada ih nanosite imaju nekako jako svilenkastu i vodenkastu teksturu i ja to mnogo volim kod krema jer nekako imam utisak da me takav vid krema mnogo više hidrira nego od onih masnih koje mi samo nekako umaste lice, a ove su nekako pod prstima se osjeća da su vodenkaste i hidratante. E sad, sa dnevnom kremom sam imala odlično iskustvo u smislu da me nisu pekle oči. Kako nanesem ovu noćnu kremu, ja plačem koliko mene to peče, tako da nisam je ni potrošila. Da. Gotovo da jesam, ali ima tu dosta da se omaže na dnu, ali sam rešila da je bacim baš iz tog razloga što ne mogu stvarno da trpim da me peče i da me grebe i da mi suze oči. Zatim i ovo čudo sam bacila, zašto? Zato što sam od ovog čuda dobila neverovatan osip na licu. Zašto? Pojma nemam. Očigledno da mi nešto nije prijalo kod ovog proizvoda, to je ovaj Kräuterhof Aloe Vera gel, fitness gel. I meni je bilo čudno zašto ovde piše da se to može i nanositi na lice, jer kao računam fitness gel, rekao to je to, rekao nanosiš ga verovatno negde po telu, ali rekao ajde dobro da probam aloe vera, sadrži 96% aloe vera i ja računam to je to, ima da mi hidrira kožu odlično, no suprotno tome, znači isplakah se živa i još plus dobih crvenilo u vidu nekih pečata. Znači tu najviše na obrazima sam imala ogromno neko crvenilo. Tako da sa ovim mališanilom nećemo da se družimo, čak ga neću upotrebiti ni za ruke. Zatim dezodoranščići, moj omiljeni DAV.
Rešila sam da malo odmorim od stika, tako da sam kupovala DAB dezodoranse. Ovo isto volim da imam u kupatilu, to je ovo čudo za osvežavanje usta. Ok mi je, s tim što bih ja voljela da je malo jači ovaj ukus mentola, tako da onaj Listerin mi je ipak naravno bolje, ali on i daleko skuplji, ovo je koštalo negde oko 150 dinara. Bože zaboga, da li može ovo da prođe? Mislim da ovo treba da prestanem da pokazujem u entisima jer stvarno više nema ni svrhe. Znate da Felci Azuro jako volim. Naravno gomilu ovih BB krema, Avonovih za suvu kožu moram da naglasim. Zatim Affiniton puder, moja nijansa, 16 Vanilla Rose, odličan puder, jako hidratantan, tako da sve osobe koje imaju suvu kožu oduševit će se sa ovim puderom, zato što je poprilično i lagan. Ovdje imam još 2 kupkice, ja kao da se, znači, ne znam šta radim s ovim kupkovima. Zatim končić za zubiće, Oral-B. Volim najviše da koristim ovaj konac zato što mi je nekako najmekši i ne oštećuje mi desne, jer nekada kada koristim konac za zube umem da se sva raskrvarim, a sa ovim koliko toliko umem da rukujem. Zatim imam jedan šampon, u pitanju je Mikosep šampon. Ne znam da li ste čuli za ovo, ali pretpostavljam da jeste. Ovo je medicinski šampon, tako mi makar trebalo, zato što ga ja kupujem u apoteci. Dobro, to u suštini ne mora da znači, ali mislim da mi je ova žena rekla da on spada u medicinske šampone i ovo je šampon za razne neke stvarčice, ali ja ga prevashodno koristim za perut. Kad mi se pojavi perut, ovo je jedina stvar koja može da mi ukloni perut. Možda bih vam predložila da se posavetujete sa nekim dermatologom ako imate sličan problem mom. Nijedan drugi šampon protiv peruti, ni oni sa belim lukom, ni oni obični mi ne pomažu, znači samo Mikosep. Ovdje imam brdo nekih maskara, tako da ajde krenut ću od ovih Golden Rose. Ako me pitate koju Golden Rose maskaru da uzmete, zato što želite pristupačnu maskaru, a da vam radi iole posao, možete da birate zelenu, jer nekako sa ovom roze nisam zadovoljna. Četkica mi je nekako veća, ne umem da rukujem sa njom, dok kod ove zelene ja se tu nekako bolje snalazim. Zato što ova roza mi je nekako, ova mi je svuda ista, dok ova roza ima neke krivulje i mene to nervira i ja se sva umažem sa njom, a zelena mi je odlična. Ova maskara je prestala da mi bude omiljena, pišite ako se i vama to desilo. Zašto je to tako? Zato što sam prestala, mislim, ja se ovako šminkam jače zato što prosto volim dok snimam video da imam jaču šminku, ali na primjer retko ću ovako čak i izaći u grad. Baš mora da mi se mnogo šminka da se ja ovoliko načapam i iz tog razloga više ne volim ovu maskaru zato što je ona baš onako extreme, kako i sam naziv piše. A ja sam se nekako smirila u tom smislu, prirodniji luk preko dana, gotovo da samo stavim maskaru, malo nekog rumenila i to je to, naravno pre toga podloga BB krema ili neki laganiji puder. I nekako je prestalo da mi bude omiljena jer se sva ulepim i nije mi više to. Ova jedna maskara, mislim da mi je to Baka Meduza se zove, ja čisto sumnjam da ovo postoji kod nas. Ovo mi je baka donela, odvratna je maskara. Bako, izvini, ali jeste. Ogromna je četkica i nema ni svrhe da vam pričam kad je ne možete naći ovde. Ja mrzim to da radim, da pričam o proizvodima koje ne možemo da kupimo ovde. I ova posljednja Oriflame-ova maskara. Ovo je staro 100 godina, ali sam ja ovo čuvala. Zašto? Zato što ima malu četkicu
malu tananu četkicu i pišite mi ako znate neku maskaru. Možda vam sad deluje malo i veće na kameri, ali to je uživo poprilično kratka četkica, mala, tanka, tako da meni to odgovara za donje trepavice. Pišite mi dole u komentarima ako znate koju neku nalik ovoj maskari, jer me mrzi da poručujem po tim katalozima, to mi nekako oduzima mnogo vreme. Lakše mi je ovako ili da poručim u Lili ili da odem u DM. I verovali ili ne, za divno čudo to bi bilo to. Izgleda da su ove kupke zauzele dosta prostora, pa sam ja mislila sad ko zna šta će se sve tu naći. Dragi moje, nadam se da ste uživali u ovom videu, da vam nije predugačak. Slobodno mi pišite sve šta vam se ne dopada, a možete slobodno da mi pišete i ono šta vam se dopada na mom kanalu. Ljubim vas puno i vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!